Od septembra dva odeljenja učenika prvog razreda u Pirotskoj mlekarskoj školi. O obrazovnim profilima, radu škole i upisu u dom učenika u narednim minutima govori direktor mlekarske škole Pirot Nenad Đorđević. Mlekarska škola Pirot jedina je u okrugu koja obrazuje kadar za rad u prehrambenoj industriji. Direktore, koje smerove upisujete za predstojeću školsku godinu? Za predstojeću školsku godinu upisujemo dva odeljenja. Jedno odeljenje je četvrtog stepena, to je prehrambeni tehničar, i jedno kombinovano odeljenje trećeg stepena, to su prerađivač mleka i operator u prehrambenoj industriji. Neki od ovih smerova se već dugo obrazuju, odnosno već dugo postoje u vašoj školi. Kada govorimo o ovom četvorogodišnjem smeru prehrambeni tehničar, kakav je nastavni plan i program za ovaj smer? Znači, već dugi niz godina upisujemo obrazovni profil prehrambeni tehničar. Jedan zaista, da kažemo, sveobuhvatan, koncipiran način da obuhvati sve prehrambene tehnologije koje su interesantne u našem kraju, u našoj prehrambenoj industriji koja ovde postoji u Pirotskom okrugu, a i šire. Da, malo pre ste napomenuli da je mlekarska jedinstvena prehrambena škola jedina u Pirotskom okrugu. Ja se usuđujem reći da evo ovako u Pirotu imamo mlekarsku školu, sledeće na zapadu kad se krene, to je već Niš, i ceo tamo istok Srbije, tek Negotin i Bor upisuju prehrambenu struku. Tako da možemo reći da mlekarska škola obrazuje prehrambene kadrove za ceo Pirotski okrug i celu istočnu Srbiju. Kakav je plan školovanja budućih prehrambenih tehničara kroz četvorogodišnje obrazovanje u Pirotskoj mlekarskoj školi? Kroz četvorogodišnje obrazovanje prehrambeni tehničar obuhvata u drugom razredu kreće usmjeravanje. Oni imaju izborne tehnologije gde su osnovi prehrambene tehnologije i tehnologija vode. Dok u trećem razredu već kreću malo ozbiljnije tehnologije, tehnologije mlinarstva, konditora, ulja, prerade voća i povrća, i na kraju u četvrtoj godini obuhvataju one najinteresantnije, da kažemo, koje i mi ovde imamo najbolje uslove, to su pekarstvo, mlekarstvo i mesarstvo. Kada ste pomenuli mlekarstvo, dakle 15 učenika moći će ove godine da upiše smer prerađivač mleka, šta konkretno podrazumeva ovaj obrazovni profil? Prerađivač mleka, da kažemo, s obzirom znamo svi da mlekarska škola posjeduje najbolje uslove za obrazovanje ovog obrazovnog profila i da smo jedini u Srbiji koji kontinuirano iz godine u godinu upisuju ovaj obrazovni profil. Tako da imamo puno socijalnih partnera širom naše zemlje. Znači, nismo vezani samo za Pirotski okrug. Napominjem da već odradili smo kampanju kroz celu Srbiju. Obišli smo preko 60 škola u Srbiji i to u jezgrovitim mestima gde imamo saradnju sa, kažem, sa tim socijalnim našim partnerima. To radi se o 14 mlekara. I nadamo se, već postoje naznake, indicije, postoje interesovanje za prerađivač mleka, tako da sam gotovo i siguran da ćemo popuniti ovaj obrazovni profil. Drugi trogodišnji obrazovni profil takođe ima mesta za 15 učenika. Taj profil uveli ste prošle godine i on je generalno nov kada govorimo o srednjoškolskom obrazovanju u Srbiji. To je profil operater u prehrambenoj industriji i kada smo govorili prošle godine i rekli ste da on zapravo objedinjava nekoliko zanimanja. Kakav je plan za ovaj profil? Upravo tako, plan za ovaj profil je, koncipiran je upravo da on radi u megamarketima. S obzirom na porast megamarketa u našem regionu, u našem gradu, ne sumnjam da će učenici ovog obrazovnog profila odmah naći posao. Poput pekara i mesara, koji, napominjem, nažalost ove godine nismo dobili odobrenje od strane ministarstva, zaista iz meni nejasnih razloga, s obzirom da po zvaničnim podacima Nacionalne službe za zapošljavanje, pekari i mesari najlakše nalaze posao i to su najdeficitarnija zanimanja u našem regionu. Ali, kažem, s obzirom da smo mi jedina škola kilometrima u naokolo, ne samo u našem regionu, nego u cijeloj istočnoj Srbiji, mi imamo đake mesare, prošle godine su nam došli iz Knjaževca, gde su deca zainteresovana da to nauče, s obzirom, kažem, na tradiciju dugogodišnju naše škole i kvalitet obrazovno-vaspitnog rada u njoj, zašto smo dobili i brojna priznanja. Ali, kažem, eto, jednostavno tako se to pogodilo ove godine, nadamo se da će do godine već biti dozvoljeni i upisi ovih obrazovnih profila. Za sve smerove koje imate u školi, praksa se realizuje i u mlekarama, ali i u drugim fabrikama koje su vezane za prehrambenu industriju, pre svega u radionici škole. Kako izgleda praktična nastava za ove smerove tokom školovanja u mlekarskoj školi? Praktična nastava, kažem,
ajde ovako, s obzirom da mi imamo u sklopu škole i mlekarsku radionicu, tu je najintenzivnija praktična nastava gde učenici od prvog razreda ulaze jednom dnevno u radionicu i gde rade tu praktičnu nastavu. U drugom i trećem razredu već imaju dopunsku 2 dana u nedelji, oni rade u radionici, znači maltene učestvuju u proizvodnom procesu. Tako da po izlasku iz škole oni su već, da kažemo, fabrifikovani radnici sposobni da obavljaju te neke poslove vezane za njihovu struku. Pored toga, rad u radionici imamo i mlekarsku sekciju, koje, s obzirom da je opšte poznato da već imamo i stipendije sa socijalnim partnerima, oni su u obavezi da pohađaju časove mlekarske sekcije, to je 60 časova na nekom mesečnom nivou, i, kažem, tu doprimaju ta dodatna znanja iz mlekarstva. Napominjem, u planu je da od ove godine, pored toga što pored mlekarske, imamo i pekarsku radionicu, a u planu je da ove godine otvorimo i mini mesarsku radionicu, gde će učenici sticati ta neka osnovna znanja i radove sa noževima, da kažemo, baratanje noževima i priprema jela sa žara. Pomenuli ste sada partnerstva, odnosno socijalna partnerstva, tu je kroz ta socijalna partnerstva ostvaruje se i stipendiranje učenika, sa koliko mlekara za sada sarađujete, imali naznaka da ih bude još? Za sada imamo 14 mlekara, radimo na tome da bude još veći broj. Stipendije se odnose na učenike kojih profila? Stipendije se odnose na učenike obrazovnih profila, prehrambeni tehničar i prerađivač mleka. Tako da se tiče podrazumevaju, znači ukoliko potpišu ugovor sa mlekarom, mlekar im daje novčanu stipendiju u naravno iznosu koliko je mlekara u mogućnosti, a što se tiče naše škole, u prvom razredu, napominjem u prvom razredu, dobiju besplatan smeštaj u domu, hranu, HTZ opremu, sanitarne preglede i sve što ustojite. Kakve su mogućnosti učenika za nastavak školovanja posle završetka obrazovanja u Pirotskoj mlekarskoj školi? Mlekarska škola, da kažem, na sam pomen tog imena, ljudi možda imaju malo i predrasuda, ali ja napominjam, kao bivši đak mlekarske škole, iz moje generacije ljudi su završavali i ekonomske fakultete, završavali su DIF, završavali su pravni fakultet, tako da moji školski drugari iz školskih klupa već danas rade kao pravnici, sudije, advokati, ekonomski radnici u bankama, tako da ova škola pruža širok spektar znanja. I deca, učenici iz ove škole lako završavaju fakultete bilo kog tipa i mogu upisati sve fakultete osim medicinskog. Nakon ove reforme obrazovanja to će biti malo pooštreno, ali napominjem da učenici nakon završena, naročito to je 4. stepen prehrambeni tehničar, lako završavaju sve prehrambene škole visoke u našoj zemlji. Malo što ste pomenuli učenike iz Knjaževca koji su došli ovde u vašu školu da se školuju za obrazovni profil mesar, ali generalno u mlekarskoj školi ima dosta učenika sa strane, imaju smeštaj u dom učenika i to je ono po čemu je vaša škola karakteristična, jedina je koja ima dom učenika, ali je taj dom se odnosi i na studente. Kada se očekuje upis u dom i koliko ima mesta ove godine? Ove godine biće 75 mesta za učenike svih škola iz Pirotskog okruga i biće 15 mesta za studente. Kada će biti upis u dom? Upis u dom je u septembru mesecu. U avgustu, odnosno u septembru je za učenike, a kasnije imamo i oktobarski rok za studente. Ako se osvrnemo na onaj drugi segment rada škole, a to su brojni projekti i saradnje sa drugim školama, šta biste tu izdvojili? Ovako kažem, napominjem, ove godine smo malo više rešili da kroz projekte, završili smo 3 projekta uređenja školskog dvorišta, tako da ćemo preko leta, odobreno je projekat rekonstrukcije krova, zatim imat ćemo projekat izgradnje otvorene učionice u prirodi ili ti letnikovca za stanare doma i ograda prema ulici Nikole Pašića i to su projekti za koje smo obezbedili i sredstva i koji će se raditi preko leta. Koliko se radi na samom opremanju dodatnom škole i radionica koje posjedujete u okviru škole? Rekli ste, eto, planirate da otvorite i mini mesarsku radionicu. Upravo tako. Zahvaljujemo se Tigru na značajnoj donaciji koja će pomoći, znači, da kupimo ta neka osnovna sredstva koja će nam biti potrebna za onaj osnovni rad i učenje osnova mesarstva. Znači, rad sa noževima, panglovanje i, kažem, priprema, što ima tu izborni predmet, priprema jela sa žara, tako da ćemo obogatiti tu prehrambenu, da kažemo, sferu.
Obnavlja li se oprema i u ovim drugim radionicama koje već funkcionišu godinama? Naravno, naravno. Trudimo se da budemo u toku sa svim savremenim trendovima. Lekarska radionica je izvor, dragoceni izvor sredstava koje naravno usmeravaju se za bolje funkcionisanje same škole i bolje uslove rada za decu. Edukacija nastavnog kadra, ima li tu aktivnosti? Tokom godine, naravno. Mlekarska škola se trudi da, i s obzirom da smo dobitnici nagrade za doprinos i obrazovanje iz preduzetništva, dobitnici za kvalitet obrazovno-vaspitnog rada, mi se trudimo da budemo u trendu sa svim tim i organizujemo dvodnevne i trodnevne seminare, tako da nastavnici naše škole imaju priliku da se upoznaju sa svim novitetima u obrazovanju i vaspitanju. Šta učenike mlekarske škole očekuje tokom obrazovanja što se tiče takmičenja, poseta drugim školama, ima li tu saradnji? Naravno da ima saradnji, poslednji je bio Lesafar kup u Beogradu gde smo imali zaista zapažen nastup među 50 učenika najboljih pekara. Mlekarsku školu je predstavljalo petoro učenika svih uzrasta. Ove godine bili smo pri vrhu, da kažemo, nažalost, to kvalifikacije za svetsko prvenstvo koje će se u Francuskoj održati, nismo osvojili to prvo mesto, ali, kažem, troje učenika prvog razreda su stekli značajne iskustva, tako da se nadam da će do godine ostvariti i bolje rezultate. I eto, za kraj ovog razgovora, neka vaša poruka osmacima pred predstojeći upis. Dobrodošli u Mlekarsku školu. S obzirom da je hrana, budućnost sveta se nalazi u preradi hrane, tako da želim da napomenem svim osmacima, obezbedite siguran posao, dođite u Mlekarsku školu, čekamo vas. Mlekarska škola se ne završava, ona se čuva u srcu celoga života. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam.